Ovo je na koliko kilometra dva od sela? Nema. Nema ni toliko. Nema ni kilometra. Ovo ste sami napravili? Tako je. Da. Pčele. Šta imate sve? Znači, čuvamo pčele, imamo tu neke voćke, sve su stare sorte, kruške, jabuke, trešnje, tako ima i divljih trešnja, tu neki kesten. A tamo šta sejete? Tamo smo sadili krompir, sve su to stare sorte, mesečar, ljubičasti krompir, pasulj, beli šareni, luk, crni beli i tu sad ću da sejem malo faceliju, to je medonosna biljka, a koristi se i u kozmetici. Može da se kaže da se ti polako vraćaš ovde? Pa, može da se kaže. Imaš planove dalje sa... Imam tu planove. Sa tatom? Tako je. Porodična manufaktura? Da, tu sam razorao neke njive koje se nisu radile jedno 30 godina. Tako da idemo polako napred. Sveto vredan sin, ali tata vuče, rekao bi. Pa više sam ja... Više me on tere. Dao inicijativu, a on tu pomaže. Porodica? Biće. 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 Spremaš se. Vidim da si zaljubljen. Tata, svaka čast. Imate ovo ovde, to je vaše sve. I ovo i ovo. Tako, i ovaj gornji. I ovaj deo tu. Bravo, predivno mesto. Čist vazduh. Da. Jednog dana seoski turizam. Ako Bog da. Neka Bog da. Neka Bog da i država. Prvo put da se napravi, pa posle sve ostalo. Idemo sa tatom i u Berovicu, a ti srećan rad. Da ohladiš ovo, da staviš u bunar u vodu. Eto, prva komanda pala. Pa posle kad se vratimo da se osvežimo. Da. Imamo tu osveženje. Domaća rakija i med, dosta. Dobro, ja sam više za sokove, ali... A, jedna? Pa ti si sportista, ali jedna rakija za cirkulaciju? Ja ne preporučujem, a vi kako hoćete. Jedna? Samo sokovi. Važi, bravo. Okej, idemo sve to.